Gledali ste. Komšijski obračun je počeo između Vukomanovića i Đekića. Radovi su u početku bili izjednačeni, a porodici Đekić se jako dopala Jovana. To bi dete bilo dobro za našu kuću. Šta misliš? Ako da, Bog. Pogledajte šta sam uradila, a? Niko mene ne sluša. Važi, važi, bre. Jeli bre, ovo dete i komanduje, Boga ti. A? Pa komanduš ti i komanduje, onda šta ću ja kuću, Bog? Samo da slušaš, samo da slušaš. Niko nije naslućivao da male komšijske svađe mogu da narastu u veliki problem. Priča se po komšiluku da vam je pao noseći zid. Pogažila ko se priča. U želji da što pre porodicama ostvare snove, Jovana i Marta su bile spremne na sve. Lopo! Pa ja neće se opuštaj pre Jovana! Velika svađa je dovela u pitanje ceo serijal. Odnosi su sve gori i gori kako je vreme odmicalo i kako se bližilo finale. Ne može ovako, bre, mora da prekinem Radova ako nastavimo. I onda istekla jedan džep koji sam ja uzela. Kakav materijal, jer sam rekao da ima materijala dovoljno, pobogu. Pomagajte! Lopo! Neću da kupim od mojih para džak! Ona je ukrala džak, nisam ja! Ajde, ne deri se, bre. Evo vaš džak. Evo ti tvoj džak. I na što to liči, ja sam došla pomognem ovde ovim ljudima, a ne smijem da se otimam oko džaka. I šta mi sada radimo? Slikajte se. Za srce me ujelo. Spremni? Komšijski obračun može da počne. Imaju 3 dana za sređivanje. Sekunde ih dele do nove sobe. Samo jedan može biti pobednik u sobi za pobednika. Za sada je izjednačena borba. Vukomanovići i Đekići solidno napreduju. Svi bi voleli kompletnu novu dnevnu sobu, ali pobednik može biti samo jedan. Levo malo, levo, mi te bane. Mislim, ti bolje vidiš se. Dobro je, malo desno. Marta, znate od kako sam ušla u ovu kuću? Želja mi je bila da obojim ova vrata i štok. Dobro, dole malo, pa ne nije dobro. Svojih 5 minuta. Jel vam se sviđa, Mira? Ma baš će nam biti lijepo. Oće. Definitivno drugčije, mnogo lepše. Ja pokidam ovo. Ubit će me. Znate šta, ajmo da krećemo vrata. Ajmo. Ja ću ovo ovako odnositi. Ajde, idemo. Šta, ovo je sad moderno. Nemaš jedno rame, nemaš jedno koleno. Šta ima veze? Napred, Marta. Ajmo. Porodice, pored želje za pobedom, imaju i neke lične želje koje do sada nisu ispunjene. Znači, vi imate 2 sina, jel? Da, Jovana. Baš smo onako srećni i zadovoljni i jedino još mi ostaje želja da mi se Marko oženi. Ali bih volela, eto, neku devojku kao ti. Da bude tako dobra, vredna, lepa. Onda ćemo morati da odemo u Šumadiju. Šumadija, da. Pa ćemo da vidimo. Pa eto, ništa bez naše Šumadije. I tamo ništa ćemo odmah da damo, jel važi? Da, važi. Dogovoreno. Ništa bez naše Šumadije. Potreba da ožene sina kod porodice Đekić je velika. Još taj san im je ostao neostvaren. Dok kod Marte gipsari završavaju postavljanje gipsa, povela se jedna tema prilikom farbanja vrata. Svi nekako znaju da kažu ljubav treba da bude takva i takva, ali to su nekako stvari koje mi svi negde znamo. Ali kako to da primenimo ovako ko vi što primenjujete? Pa stvarno ja ne znam, recept ne postoji. Ja ti mogu reći šta ja osjećam. Osjećam stalnu potrebu da budem blizu njega. Stalnu potrebu. On kad, ja znam da koliko radi on na večer, ali ja njega svaki dan uporno zovem, ba ne. A kad ćeš doći? Ja se javim isto, dolazim ranije, kasnije, stižem, tako smo non stop na vezi. Recept za ljubav ne postoji. Ali znaš šta je, mislim, šta je važno? Šta? Inače, adaptabilnost, da bude čovjek adaptabilan, da se ti adaptiraš na nekoga ili da se taj neko adaptira na tebe. Velika ljubavna priča između Baneta i Mire je raznežila Martu.
Mira je zbog Baneta došla iz Kanade i tamo sve ostavila. Radovi napreduju, a Jovana svojim ponašanjem sve se više sviđa Đekićima i oni u njoj vide buduću snajku. Zaplakala stara majka, ozdraviti neće Anka, ali Anka česne vene zbog ljubavi izgubljene. Ne pomaže voda majko sa korita Ivanova, lijek su mi stara moja, mena usta Jovanova. Hi, hi. Eto, jel vam se sviđa, Vera? Divno. Nema ništa bez muzike. Pobednik je potpuno neizvestan. I za sada niko nije napravio razliku. Prilično su izjednačeni. Dok se kod Marte završavaju spaletne, kod Jovane su pri kraju sa gipsarskim radovima. Vreme je da Dragan obiđe porodice. Dobri smo. Ej! Čekaj da nešto vam pokažem. A da vidim da ću sad da uspijem. Ko će mi pomogni? Ja ću da šutnem gol. Opa! A bre, dete, šta to opet izvodiš? Opet mi, Dragan. Pa kako vi svaki put stignete? Kad ne treba, dete, šta se to radi ovdje? Stoj, na rukama. Kako napreduju radovi, Marko? Pa, dobro. Evo, dobro. Ili ide sve po redu kako treba? Sve ide po redu. Ja se bar nadam da sve ide po redu. Ofarbali smo vrata. Zato što mi nismo imali šta da radimo. Jer majstori rade... Da se radi, treba da se radi. Jel tako? Nećete ne moram se... da idem prva stavka pa čekam. Pa ne. Druga... Ne moramo, pa, da. Tehnološki, ako stojite, nećete gubiti vreme, treba da uradite mi posao. Mi danas ceo dan stojimo, dragi. Pa nemoj da stojite. Pa nemoj, stojite nemoj. Na glavi, stojite radi. Na rukama. Na rukama stoje. Pa dobro, ne vidite. Stojite na glavi, nego na rukama. Pa zato se ja i zabavljam, draga, ne razumete? Nemoj da se zavljam, čovjek je oživ, ja ne mogu da se njema. Ne, kažem, zato se ja zabavljam. Aha. Poseta Dragana arhitekte malo zadržala Vukomanoviće, a Đekići su počeli farbanje vrata. Sada je svaki minut bitan, jer je uskoro finale. Dobro, Marta, šta bi ono sinoć što ste se pođapali sa komšijama? Jeste se pomirili? Ne. Pa nis. Da smo se ogradili malo. Imam ogradu. Pomirite se, pomirite se. Treba se pomiriti. Pa vidjet ćemo šta nas je sutrašnji dan, ali ajde. Nije u planu. Pa imamo mi ovde posla. Planite ga, planite ga. Da, imamo. Treba da bude proslava zajednična i proglašenje, tako da... Ali ja se slažem. Mislim da bi se... Trebali. Da bi trebalo da se vratimo na... Posle silikona, vidjet ću. Posle silikona. Ništa, vidimo se onda predveče. Važi. U 8 sati. U 8. Okej. Akurat. Prijatno. Doviđenja. Svađa koja je narušila prijateljstvo Marti i Jovane je i dalje prisutna. Draganova želja da se pomire je opravdana, jer na kraju će morati da budu zajedno na proglašenju pobednika. Dragan je otišao da poseti Jovaninu ekipu. Napred! Dobar dan, Radina! Dobar dan, Dragane! Dobar dan! Kako napreduju radovi? Evo, ja sam upravo završila radijatore. Da, mi čistimo. Da, sređujemo. Ja vrata pri kraju. Talenat, slikarski. Pri kraju i onda štok. Farbanje štoka, farbanje vrata. Faktički su ostao samo još štokove, da farbam tu na licu mesta. I poslije ću da vratim pragove, to ćemo da vidim i... U redu. I ovaj, tako. Dobro. Dragane, da vas pitam, i štokove moramo da... Da, štokove. Da se ofarbaju, da. Štokove da se farbaju. Dobro, nego šta bi sa komšilukom? Jeste izgladili situaciju? Ne, još uvek sam ljuta na njim. Pa jeste, ja idem da se to sredi. Nadamo se, bit će to okej. Dajem jednu dozu tolerancije i tako. Praštanje je ljudski. Pa hvala Bogu. I planeta. Jeste. Vidimo se večeras. Hvala, vidimo se. Prijatno. Ne znam kako da joj oprosti. Za sada nema ništa od pomirenja. Sada je tu i sueta koja ne dozvoljava čoveku da pruži ruku i da kaže, izvini, pogrešio sam. Bez obzira na sve, radovi se nastavljaju i drugi dan se primakao kraju. Marta!
Marta! Molim, bretanče. Da li možda mi nabaviš onu ručnu šlajfricu? Ručnu šlajfricu? Šta će to, bre, bretanče, ručna šlajfricu? Pa što imaš tipaljku napred i pozadi da zategnem špirgu da bi lakše mogo da šlajfujem? A, onda, aha. Da, zinzim. A dede, odakle ja to da ti nađem? Pa, pozajmi od komšije negde. Od ovih ovde? A, da. Misliš, imaju oni to? Ja mislim, ne znam. Dobre, probaj, vidi. Aj, sad ću doći. Da bi lakše i brže mogli da odradimo za tehniku. Baš, baš. Aj, sad ću doći. Baš. Bre, bre, bratanče, gde me sad posla po šlajfericu? Baš će Jovana mi da šlajfericu. Jovana, što si ti tužna? Što si sama? Ma nisam tužna, umorna sam malo. Pa ne bih rekla, baš si nešto tužna. Ma nisam tužna, smo ceo dan radili danas. U stugu da tražimo nje. Ma ne mogu, bre. Ma ja ću tomu kažem da nemaju. Bretanče! Molim? E, bila sam do njih. Nemaju oni to. Nemaju oni tu šlajfericu, ali nema veze. Inako ti je sad gotovo, kraj radnog vremena. Sutra ću ja ti nabavim, pa ćemo... Možete sutra da vam je pa sredio? Pa sutra. Naći ću ja ti ja sutra ujutru, pa ću da ti dam. Okej. Bez brige. Važi, dogovoreno. Važi. Treći dan počinje. Posle današnjih radova znaće se pobednik. Uveliko je krenulo krečenje bekamentovim bojama i posle podloge na red je došla bekamentova tehnika. Tehnika će biti postavljena u stanovima obe porodice. Kod Marte se šmirglaju spaletne oko prozora i odmah posle šmirglanja se nanosi boja. I dok radovi napreduju, naši prijatelji iz Domisa dovezli su laminati tepihe. Ugradnja laminata je odmah počela. Za sada su izjednačene porodice. I dok se i kod Jovane završava krečenje, laminat iz Domisa je istovaren i krenuli su u postavljanje. To je to? Ostala je još samo jedna. Daj mi ovdje, daj ovdje. Dajte malo. Daj ovdje, daj ovdje. Nema više, šta? Nema. Ajde, Miro! Ajde, možete samo da proverite da li ima na terasi ako vas ne mrazi. Ok, izgleda. Pa ne. Molim. Htjela sam nešto vas pitam. Aha, kaži. Ja sam mislila da malo iznenadimo Miru. Mislim, čini mi se za ova dva dana koliko smo ovdje bili da malo ne gostaju deca. Da, svakako. E, pa sam ja mislila, ima nešto kojim gestom bismo mi mogli njoj da približimo malo decu. Da iznenadimo? Pa da, malo da iznenadimo. Ja bih baš voljela. Sad će ona da se vrati. Ajde da odemo tamo da se dogovorimo. Jel imate neku ideju? Nešto mi se čini da možemo da otvore to. Ajde. Imam i ja jedan predlog za vas. Ajde, vidjet ćemo. Šta ali bolje vi meni da kažete. Ok, baš. Vera, ovo ovde valjda treba tako da nalik... Tako da se žljebi, da. Da, a šta je muško, šta je žensko ovde, Srbija? Ovo ti je ženska strana, ovo ti je muško ovde, ovo kraće. Da, aha, i onda kao što nam se ovo ovako žljebilo, vidiš. A zato to tako nalegne. Da, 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 da. Pa isto kao u životu, Vera. Isto kao u životu, baš tako. E, da, da, da. Da, što mi je to interesantno. Jest. Pa uvek je to interesantno, muško-ženski odnos, jel da? Upravo, upravo. Evo, upravo. Ovaj. Dobre, taj ideje. Vidi Mirakvu cveće koliko voli, to je... Ona je sva u cveću, ispred kuće, iza kuće, u kući, na sve strane cveće. Tako da ne znam sad... Ima ovdje neka cvećera u blizini? Ima, blizu garden center, ima dosta... Odlično. Garden center, da. Idemo tamo. Na Vidikovcu. Pa, razmišljala sam ono što smo juče pričali za Marak. Dobro. Imam ja jednu drugaricu koja je fakultetski obrazovana isto kao vaš sin. Dobro. I dobra devojka isto kao vaš sin. Divna jedna duša i kulturna. Čak i profesorka isto kao Marko. Dobro. Ja ću nju posle da pozovem telefonom da ona dođe. Može. Ona je moja kuma. Da ona dođe ovde da nam pomogne malo da brišemo pa možemo da ih upoznamo. Šta misliš? Pa može.
Može? Može, to ne bi bilo loše, zar ne? Odlično. Ima jedna stvar veoma interesantna. Mi smo počeli da radimo pre dva dana ovu renovaciju. Da? I njoj je stigla neka pošiljka, treba da odem na poštu, nikako nisam mogu da odem do pošte. Kakva pošiljka? Pošiljka od dece iz Kanade. Stvarno? Da, verovatno neka čestitka za rođendan ili čestitka povodom ovih renovacija ili nešto. A što biste rekli odmah, ajmo? Pa nekako to da uvežemo te dve stvari. Ajmo, ajmo, ajmo to da... Pa ne možemo sad, možemo, da, ajde da probam. Ajde, stvari, vidimo. Plan Marti i Baneta je da Miru usreće i da joj ulepšaju dan jer znaju koliko pati za decom koja joj veoma nedostaju. Jovana ima cilj da pokuša da nađe ženu za mlađeg sina porodice Đekić, koji nije oženjen. Ako uspe, mnogo će pomoći porodici i ostvarit će im želju. Halo. Dragana, hej, jesi tu? Znaš ono sine što sam ti pričala za onog momka? Ajde, čekam te. Evo me ovde. Ovde sam ispred kuće. Ne mogu ja danas nikako doći. Kako ne možeš da dođe? Ne mogu nikako. Krenula sam na ispit, imam važan ispit. Za jedno 20 minuta počinje. Jesi normalna? Dogovorili smo se da ćeš da dođeš. Šta da radim ja sad? Izvini, mislim da sam biti ranije. Sada mi je već kasno. Ne mogu nikako biti. Jovana je dala lažnu nadu porodici. Sada je sva odgovornost na Jovani. Nije trebala da obeća ako ne može da ispuni. Marta i Bane su blizu ispunjenja cilja, a kako će to Mira prihvatiti, vidjet ćemo. Jo, Bane, ja sam jako uzbuđena. Što? Što ćemo da iznenadimo tata Mira? Pa zaslužila je, stvarno toliko radi oko ove renovacije. Eto, Pa li stalo joj je, stalo i vama? Pa kako nije stalo? Stalo je zbog dece, da... Zbog dece. Danas, sutra, da mi to fotografišemo, da mi se to pošaljemo, te snimke u Kanadu kod dece, da oni to vide, ja, pa da dobiju još jedan... Veću želju. Veću želju da dođu, da dođu, da vide kako smo mi to uradili, kako smo mi to doterali, kako to liči stvarno na jednu lepu kockicu. Izvinite, molim vas, izvinite. Ništa. A stvarno smo sve, i organizovala sam, i zvala sam i rekla da će dođi iskrsa ispit. Pa ti si sve učinila što je do tebe. Meni je žao, ali okej, sve je okej. Okej. Iskrena osjećanja i razočaranost je prisutna kod Jovane. Svesna je da je pogrešila. A kako će da to ispravi, vidjet ćemo. Sobe napreduju, a Marta i Bane pričaju o ljubavi. Ta vaša ljubav je meni potpuno neverovatna. Jo, svi me. Jel da? Toliko je velika, mislim. Šta je to što Mira ima, što je vas privuklo ka njoj? Šta je to? Šta to mi treba pa da imamo? Pa šta sad, ja ne znam, mislim. Ti si dosta mlađa od nas. Kad se priča o ljubavi, tu su glavno mladi ljudi. Ali mi stari imamo pravo da se zaljubimo i da budemo zajedno. A ništa, jednostavno, mi smo se dve godine svakodnevno čuli preko Skype-a i gledali. I onda smo pričali o jednom, drugom, o trećem, o četvrtem, o svim stvarima u životu. I tu se naše razmišljenje poklapaju definitivno svemu. Brak je jedan, prošao, drugi je moj brak. Jednostavno, mi smo, deca su odrasle, pošli svojim putem i sad mi gledamo s kime ćemo biti i pričati. I to je priča fantastična, zato što se bukvalno poklapa sve. Znam. Sve se poklapa. Imate zapravo potpuno isto interesovanje. Tako, potpuno isto interesovanje. Što se tiče muzike, što se tiče filmova, što se tiče, ne znam, mišljam svega. A ovo je vrlo, vrlo interesantno, zato što stvarno se pogledima se razumemo. Znam. Mi se pogledima razumemo. Ustanemo ujutru, tačno znamo gde ćemo, kako na koju stranu, kako će biti taj dan. Kako će biti taj vikend? Kako će biti taj mesec? Ne bude baš tako, ali tu smo da se dogovorimo varijanta B. Da, kako je to lepo. Baš vam zavidim. Nadam se da se dopadate. Hvala vam. Jeste, baš je lepo stvar. Kod Jovane je laminat skoro završen. Radi se na čišćenju i pripremama za sledeću fazu, a to je nameštaj. Sukob između Marti i Jovane i dalje traje. Iako je Dragan rekao da se pomire, one to nisu usvojile. Dobar dan, momci i devojke. Dobar dan. Svi ste tu, a na punom broju. Kako napreduju radovi? Dobro, evo, stavili smo sunset i laminat postavljamo i to je to. Aha, veselje na sve strane, a? Da. Je sve u redu? U principu sve. Jovanče? Jeste, jeste. Neki problem? Onako.
Šta je, neki problem? A to u vezi sukoba sa Martom? Nije, nije, pričat ću vam. Dobro. Kako idu poslovi? Odlično, evo. Stavljamo laminat, uradili smo zid i privodimo kraj. Što s ove strane nije stavljena tehnika gore u šlic? Još ti mi lepo ovo cveće. Yes. Sve je lepo, jel da? Lepo, lepo, lepo. Čekaj da vidimo, ja bi neku saksiju bi njoj kupila. Ovo je sve... Rezano. Da. Ima ciklame. Ima ciklame, voli ciklame. Jel voli? Voli, voli ciklame, super. Stvarno? Super. Čekaj da vidimo ovde. Ima i ovo, ima i belo, videla sam ispred. Ovo je crvene, mislim da su. Jel ovo lepše? Ma da, superiške. Če ti se dopadne? Kako da ne. Dobro, a šta meni se sviđa ove ruđe? Ruže za tebe, a? Za koga ruže? A mogu ja da kupim ruže? Možeš, to da ne. Pa dva, tri, četiri, pet komada. Pa pet. 10-20. Ajde, ja ću da kupim sebi divam da mi bude cvetni dan. Dobro, super, jel može? Super, lepo. E, dobro, uzet ćemo znači ovo. Tu treba da dođe tehnika, kad je već tamo stavljena, trebala i gore. A pa nismo znali, Dragane. Hoćete li uspjeti ovaj deo između zidova i laminata da pokrijete lajsnom? Hoćemo, hoćemo. Hoćete, jel? Da. Onaj deo gde je bila ranije lajsna, tu mora da skinete. To ste trebali pre moleraja. Ne, skinut ćemo ga sada, a? To ste trebali skinuti pre moleraja, ali ajte, uradite to sad. A ovo ste štedili boju oko sijalice, jel? Da ne potrošite. Ono je malo tamo drnda urađeno. Treba je ono lepo da se ispegla. Onaj deo spoj, pa na sredini je to preklopio onako malo. Sad ćemo mi to da doradimo, ostalo nam je. Da izgleda onako urađen, da. Draganu nije promakla ni jedna sitnica. Greške koje je video će sigurno uzeti u obzir na kraju, prilikom odluke. A Marta je za to vreme pripremila poklon za Miru. Pošto ipak vaše deca su tu nekako. Da, jedno dete vam je u Beogradu, drugo dete u Pragu, ali u Evropi. Da. A njena deca su u Kanadi. Yes, to je i druga vremenska zona i ona ne može s njima da se čuje uvek. Kontinent i velike razdaljine. I oni njoj sigurno jako puno nedostaje. Kako da ne, pa pričali smo o tome, mislim to je... Oni su veliki, oni su sad muškarci, veliki momci. Znam. Ali Mirjana ih voli kao malu decu, tako što ja svoju decu volim, isto tako isto. Ona ih voli njih kao malu decu i tako... Svaki su razgovori, pa šte si, pa kako si, pa malo te ne propitivanja. Da. Ali oni su veliki. Dobro, šta? Kakvi problemi? Da. Da, veliki smo mi. Sigurno ona želi da, sigurno jako, jako želi da oni dođu. Pa kako da ne? Sam si joj malo popričala na tu temu i rekla je da, ali meni se čini nekako da nju ovo renoviranje dnevne sobe još više... Jeste, nekako... Jeste, to je isto bitna stvar da deca kad dođu, da ipak dođu stvarno namešteno kuću, da to bude izuzetno doterano i to je isto nju potrebalo da uradimo to, da doteramo, da bude baš onako ko iz kataloga. Srbija, jesi ti primetio da on stalno tamo nešto nalazi? Jesam. To mu je posao. Znaš šta sam ja još primetila? Šta? Oko ovih doznica gore. Dragan je rekao da se stavi onaj silikon. Stavili su, nema drugo. Ali opet imam utisak da malo, jel da? Čudo nije rekao da moramo da iz onaj tačapujemo opet. Da tačapujemo. Da. Možemo i da iz kečapujemo. Može. Na kvadrat. Može. Može. I da iz majonezišemo. Pomalo. Da, to mu je nezadovoljno. Ajmo na posao. Ajmo. I jako mi je bitno da pobedim Jovan. Ti dugo ratuješ s njom. Jako dugo. Jako dugo, ali smo se sad ozbiljno posveđale. I ja sad toliko želim nju da pobedim. Mada ja generalno nju dobijam. Ja znam, šta ću joj ja sad? Nije loša je Jovana, loše radilo. Ja postavljam prozore, ja izbijam prozore, ja stavljam laminat, ja krečim, ja radim gipsarske radove, ja gletujem, ja štemujem. Pa nema, pa gde ima to? Ali ona kad bi više radila i ona bi to sve znala. Da, da, da. Tako? Tako, dobro. Ništa. Ajde mi da platimo ovo, pa idemo pošto. Ja se raspričala. Ajde, vidimo da nam se pošto ne zatvori. Platimo sveće, pa idemo pošto. Važi, važi, evo mi da platimo. I dok Marta sprema iznenađenje, Dragan dolazi i na njeno gradilište, na kojem je laminat skoro gotov. Za sada je izjednačena borba između komšija. Da? Dobar dan, momci. Sretan rad.
Hvala. Kako ide? Evo ide. Napredujete, a? Pa, napredujem. Ili ima neki problema? Pa nema. Je li, momci? Svoli. A zašto to stavljate tako? Trebali ste da krenete sa polovinom i da se preklapate, da se spojevi ne pogađaju, nego da idu cela, polovina, da idu, da se preklapaju, a ova šara da ide na ovaj način kao što je ovo, znači ne da se prate, nego da idu kao riblja kost. Ali mi nismo profesionalci, mi nismo majstori. Pa zato sam ja tu, trebali ste da me zovete, da pitate. Ali niste bili tu. Telefon, zovete Martu. Marta! Gde je Marta? Pa nema, i malo prije sam ja došla, nema ni njeni, ni Baneta. Ajde. A vidi šta ćemo sada odene vreme ako bude bilo nekih velikih korekcija. Nema tu korekcija, to mora da se diže sve i da se počne iz početka, ovo ne vodi. Kako misliš, sve od... Sve mora da se diže od početka i pokazat ću vam kako treba da počnete. Ajde, dižite to. Wow. Šta se mora? Morate, dižite to. Slaži samo tu ispit. I slažite na jedno mesto da je možete upotrebiti, da je ne oštetite. Greška oko postavke laminata je velika. Majstori nisu dobro formirali fuge na laminatu. I kada su postavili, Dragan je uvideo grešku. Kako bi bio dosledan pravila serijala, Dragan je morao da donese odluku da se skine ceo laminat i da se postavi ponovo. Zbog ove greške porodica Đekić prelazi u vodstvo i izostanak Marte se osjeća. I zato su greške velike. Svi su svesni da će zbog laminata izgubiti minimum 2 sata u odnosu na komšiju. Ali, Dragane, postoji mogućnost da nam se malo produži vreme? Ne postoji nikakva mogućnost. Vreme je, da postignemo. Vreme je vreme, iskoristi ga maksimalno kako treba. Požurite da to stignete. Pored toga što Bane i Marta nisu ovde. Pa dobro. Može im se, nisi trebalo da ih puštaš. Kod Jovane za to vreme postavljaju završne lajsne laminata. Prednost koju su Đekići osvojili moraju pametno da iskoriste ako žele pobedu. Martin tim se muči oko ponovne postavke laminata. Da stvar bude još gora, Marte i Bane ne znaju ništa o novonastalom problemu na gradilištu, a želja da se iznenadi gospođa Mira je velika. Pa čak i veća od problema sa laminatom. Čovječe, što je napolje vruće malo. E pa, gde ste vi? Da. Što da imali smo neka posla? Nešto smo ja morali tamo da završimo. Pa koliko smo mi posla uradili? Pa jeste, sad sam baš htela da vas pohvalim kako je lepo. Evo, nas sad ćemo ni vama da pomognemo, nego teta Miro. Molim? Trebate mi nešto ispred da vas pitam. Baži? Ako nije problem. Baži? Ajmo ovamo. Da, ovo je za mene. Ovo je za mene, a ovo je za vas. Sedite tu. Vi ovde, Miro. Ne, to ću ja da vam pročitam. Ok, važi. A prvo za te vajubim. Može. Joj, da se odmorimo malo. To je za vas, ovo je za mene. Da mu se dopada? Ma divno. Teo ti klama. Baš je ti klama lepša malo, ali dobro. Meni se ovo sviđa. Ste spremni da čujete od koga je? Da. A možete pretpostaviti od koga je? Ne znam, možda od mog Baneta. Možda. Evo, sad ćemo da vidimo. Jel može? Može. Ćao, mama. Wow. Ovde je sve okej. Kako si ti? Čuli smo da ste se prijavili da učestvujete u emisiji Soba za pobednika. Nadam se da ćete se zabaviti, ali i pobediti. Pa da se svi okupimo u toj novoj sobi. Mi navijamo za vas, da znate, da ćete podršku. Mnogo nam nedostaješ. Svakoga dana. Posebno tvoja pažnja i specijaliteti koje nam uvek spremaš s puno ljubavi. A naročito tvoj čuveni sarajevski burek. Puno nam pozdravi Baneta
i izljubi Goldi. I da znaš, Nemanja i ja nameravamo da vas posjetimo uskoro. Tvoji sinovi, Nemanja i Ognja. Divno, Đorđe, da te ljubim. Ja vam se dopad. Hvala, kako mi se nadup. Mislila sam da mi je Bane pisao, ali ovo je baš pravo iznenađenje. E, pa da vas poljubim. Ja vam se dopada. Divno, devojčice moje. Bane. Divno, stvarno. Bravo, majstor. Je li to bilo iznenađenje? Pa. To je iznenađenje. Ako vas zato nije bilo toliko dugo, onda pa, vam je sve oprošteno. Plan je uspeo. Potreba porodice da budu na okupu je velika. Mira najbolje zna kako se osjeća bez dece, ali ovim pismom je bar malo lakše jer će uskoro svi biti na okupu. Sada je još samo bitno da pobede kako bi decu dočekali u potpuno novoj dnevnoj sobi. Jovana je imala jedan potpuno drugačiji zadatak. Morala je da ispuni želju gospođe Vere, a to je da se obuče u venčanicu kako bi se slikali da pokažu sinu koji nije oženjen. Ispunila sam želju. Jel vam se sviđa? Ja, lutko moja, kako je lepo. Kao lutka Lepotica. Iz Italije. Što iz Italije? Super. Nekad u svoje vreme se... Šta ćemo sad da radimo? Ja bih napolje da se... Ajde, dobro. Ajde, slikajte. Nedostaje mi sve njihovo, sve njihov glas, njihov miris, njihov... sve njihovo prisustvo u kući, njihovo, sve, da ih čujem da tapkaju na tastaturi, da ih čujem da ulaze, da čujem Ognjena kako kaže čao mama. Sve mi nedostaje. Sada kad Marko bude video, on će dobiti želju da se oženi. Razumete? Će mu biti inspiracija i da, tačno će dobiti želju. Tako je, onda ja neka pogleda nadam. Slike, a mi idemo da mu napravimo još slike napolje. Idemo napolje. Važi, može. Bolje idemo. Ajmo. To, Vladuška. Evo snajke. Evo snajke. Ide, što je? Jovanina pojava u venčanici je sve iznenadila. Ovaj trenutak dugo čekaju Đekići. Da im mlada uđe u kuću i da ožene sina. Pomešana osjećanja su kod svih komšija. Iako su u svađi, na licima im se vidi prijatno iznenađenje. Jovana i Marta i dalje ne razgovaraju. Dođite. Ovo su slike koje menjaju život Đekićima. Ovo su momenti koji se ne zaboravljaju. U ovom trenutku, kao da su svi zaboravili da postoji takmičenje za osvajanje nove sobe. I kao da su zaboravili da su prve komšije rivali u tom takmičenju. Ali teta Vera tako bi voljela da imam Biedermajer. Velika količina pomešanih emocija je kod Marte. Da li je sada moment kada treba preći preko sujete i pružiti ruku pomirenja? Želim najviše na svetu. Sada ih sekunde dele od pomirenja. Imam ja Biedermajer. Šta kažeš? Kažem hvala. E, ti se sviđa? Da. Sigurno. E, izvin. E, ti toči. Tako. Bravo. Pa komšije, ajde da se izmirimo. Da skinemo ovo. Skidaj barikade. Skidaj barikade. Neće Jovane u haljini. Ajde, majstori. Majstori. Skidaj barikade.
čini se da je svima laknulo komšinskim pomirenjem. Veselje se priprema, majstori učestvuju u veselju, nikome se ne radi, a svi su zaboravili zašto su došli. Iskrene emocije su kod svih učesnika, ali kako to sada narod kaže, kakva je to svadba bez gostiju? Stižu i naši prijatelji iz Energyneta. Izvolite, Energyneta! Izvolite, Energyneta! Ajmo, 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 svi dođite ovamo! Evo, stiži forma i dele! Ajde! Ajde, ajde, ajde da upišeš da uri kupi! Televizori, nameštaj! Svadba, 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 gde ste? Stigli pokoj. Ćao, forma! Ej, šta ste nam lepo doneli? Pa što da smo nameštaj. Uvira, ajde, ulazite u kuću i nameštajte. Ma ulazi, Raslavljaka, ajde. Veselje se nastavilo. U kolu su svi majstori iz suparničkog tabora. Niko više ne osjeća rivalstvo. Svima je do slavlja, a ne do radova. Samo jedan čovek može sve ovo da prekine. Ljudi, smirite se! Hvala bre, šta je to? Kako je to šarada? Dragan! Dragan! Slavimo! Zdravo, Dragan! Dobar dan, Dragane! Na posao! Gotovo je veselje! U kolo ne igramo! Marta, ajmo brzo na posao! Evo, idem! Ajde, ajde, brzo, ljudi, idemo na posao! Ajmo, majstori, poterala nas mlada! Opet taj posao. Da, opet. Dragan ih je za kratko vreme podsjetio zašto su oni tu i koji im je zadatak. Jovanča, šta je to? Udaješ se, pobogu, nisam znao. Nije, Dragana, nego sam ispunila teta Veri želju da obučem venčanicu. Da, to je bila moja želja. Sina. To je poenta. Pa proba, šta? Čumadinska svadba? Pa tako nešto. Dobro. Tako nešto. Recite mi kako idu radovi, dokle smo stigli? Pa evo, momci iz Energyneta su ovde da ugrade klimu, došla je forma ideale, ovo smo sve završili, samo bi trebalo da ubacimo namešte. Da, vreme, mora da požurite, ima još malo vremena do proglašenja, pa požurite da to završite što pre. Menčanica, okej, izgleda super na tebi, spremno si za udadbu, boga mi. Hvala, Dragane. Pa krenimo čekati ništa. Trudiću se. Primetio si ti, Dragance. Ma, naravno, lepota se primećuje uvek. Vidimo se na proglašenju. Bravo. Dragan je otišao. Dragan je otišao, da. Idemo na posao. Svi su momci stigli, ne smemo da izgubimo. Ajmo, brzo, da ubacimo nameštaj. Sem na disciplinu, Dragan nije imao nikakve građevinske primedbe kod Jovane u ekipi. Ali kod Marte postoji problem oko nepostavljenih lajsni. Dobro večer, šta se ovo radi ovdje? Dobro večer. Šta je to sa lajsnom? Zašto lajsne nisu gotove? Pa... Gde je majster? Mi smo malo slavili, može i ispred na terasi. Majstere Petroviću! Šta je s ovim lajsnama? Ne znam ja lajsne da namestim. Kako bre ne znaš lajsne da namestiš? Ne znam, nije to moja struka. Pa što mi nisi rekao jutro s pobogu da ne znaš lajsne da namestiš? Pa niko me nije ni pitao. Pa kako si do sad namestio na drugim gradilištima? Ovaj tip ne znam da namestim. Pa zašto mi nisi zvao jutro s kad je ovako ostalo lebak? Šta ovo radite ovde? Šta je ovo to? Voda. Kako ovo mu sunce bogovo? Vrati se nazad i odmah da si namestio ne lajsne. Odmah. Odmah. Wow. Lud. Imamo još dve fioke, sad ću kažem, Bena rade dve fioke ispred! Sve će biti dobro, samo da uglavimo ovaj deo. Bena, stavite tu te dve fioke! Evo, idem sa fiokama. Da, da. Izvolite.
Stigli ste da nam donesete sreću? Došli smo, da, da. Ajde, kao i svaki put, evo, došli smo sa lepim green inverter uređajem da vam, što kaže, ugradimo, da ga montiramo ovde i eto, nadamo se da ćete imati ovog puta sreće, da ćete osvojiti ovako jedan lep green uređaj. I eto, nadamo se uspehu. I mi se isto puta nadamo. Znate kako su dobre ove klime? Ketamiro. Da. Evo, momci će odmah da montiraju, da može. Okače uređaj. No. To su klime, ovo sam naučila, koje imaju 5 godina garancije, ne 2. Nikola, gde ovo stoji? Tu, u ćošku. U ćošku. Teta Vera, pogledajte kako će ovo sad da stoji, a? Jel dobro? Ček, moramo doći s ove strane. Ja ću sad to da probam. Tako, ajde, probajte. Nemamo još mnogo vremena. A? E, odlično. Jeste vi zadovoljni sa tim? Super. Jeste, ajmo. Ajde, ajde, požurite, moramo da unosimo. Hladi kad je napolju minus 30. Greju kad je napolju minus 30, a hlade kad je napolju plus 50 stepeni. Tako je, sjajno. Šta kaže? Sjajno. I još jedna novost, svi uređaji imaju mogućnost Wi-Fi-a, znači konekcije preko Wi-Fi-a, tako da je to savršeno, evo. Ono, ne radim ništa, upravim klimu. Preko svog mobilnog telefona možete da podesite uređaj da vam hladi fenomenalno. Ili gre, naravno. Sad samo još da je osvojim. Prvi komadi nameštaja Forma Ideale se tek sada unose kod Marte, dok je kod Jovane veći deo nameštaja već izmontiran. Jovana za sada ima prednost u odnosu na Martu. Kašnjenje je uzrok ponovnog montiranja laminata kod Marte, posle Draganove kritike. A posle i majstori kao da bojkotuju radove nadalje. Ali se Martina ekipa, porodica Vukomanović, ne predaje. Jovana je u kačenju dekoracija i još pokoja sitnica i Đekići su završili svoju dnevnu sobu. Vreme za radove ističe za 15 minuta. Sada je 19.45. Kruna lepote su ove šećerleme. Kako je to emotivno. Da, hvala Boga. Ja sam emotivan. Da sam. Jeste. E, teta Vera, donesite ono cveće da stavimo onog fikusa što je Marta ljubila i onog Benjamina, ako okay, može. Okej, okay, idem odmah. Sve se to radi zbog njih. Prelepi su. Dovešću ih. Hoće oni ovde doći? Da. Biće presrećni. Šta mislite, šta će unuk da kaže kada ovo bude video sve? Reci će, deda, ovo će da bude moj stan. A gde ću ja, Luka? U selo, da pecaš ribu u gruži. Važi. Da pecam rakiju, pecam ribu. Idemo zajedno, da pecamo ribu. Gde ću njega? Čekajte da vam pomogam. Dobro večer. Dobro večer. Kako napredujemo? Pa, nije loše. Kuku je moja šumadinka. Šumadinci. Ja ću kod vas. Ajde, šumadinka. Svi ćemo ovo tu da budemo. Tak, srajka moja. Ne dam ti odavde da odeš, sekire će da rade, a možda i tanđare, po onom starom naš srpskom običaju. Da. Pa i ti nemaš ništa protiv, valjda? Nema. Naše. Ostajem. Dragan je svestan da porodica Vukomanović kasni i da je vreme da se obustave radovi. Najteži deo u ovom serijalu je na Draganu, koji mora da presudi. To što ste uradili, uradili ste dobro. Lepe namešte. I meni se sviđa. Uspela je jako. Aj, aj, aj. Tehnika. Pod ste uradili kako treba, ispravili ste ovo što sam rekao. Jasno. Ništa, onda zaustavite radove, vidimo se na proglašenju. Kako, kad zaustavimo radove? Pa sad zaustavite radove.
Pa možemo da završimo. Kratim peze, ali? Ko je što da ovo? Ajde, veši. Dobro veče. Dobro veče, dobro veče. Jeste završili sve? Završili smo sve, Dragan. Evo, Dragance, gledaj. Oduševljavaj se. Oduševljavaj se, dragi. Lepo ste sredili. Hvala. Hvala, trudili smo se, zaista. Dali smo svoj maksimum. Sve od sve. Pa imali ste i malo više, odnosno malo manje posla od njih. Tako da, dobro ste uspeli. Fino izgleda. Zadovoljan sam. Drago nam je. Baš nam je drago. Ako ste vi zadovoljni, to znači da je vrhunski urađen. Da. Pa vidjet ćemo kako su i drugi uradili. Da, da. Dobro. Okej. Vidimo se onda na proglašenju. Pravi smo sve od sebe, toliko smo stigli. Nije trebalo da pustite, završimo. Ja ću proveriti da li su oni završili listu kad i mi, pošto mu ne verujem. Ti ništa, ajmo na proglašenje. Pa dobro, trudili smo se, moraš priznati. I jesmo. Baš smo se trudili sva tri dana. Jesmo. Ajmo. Ajde, vidimo šta će biti. Ajde, vidimo šta će biti. Ajmo, vodici. Stan porodice Vukomanović je ostao nezavršen. Nameštaj nije potpuno izmontiran. Tepisi, zidna dekoracija nije postavljena. Završena je adaptacija, ugrađena je stolarija i postavljen je novi pod. To je do sada završeno. Dok kod porodice Đekić je sve završeno. Postavljen je kompletan nameštaj forma ideale i sva dekoracija i tepisi su postavljeni. U svakom slučaju, zadnju reč ima Dragan Arhitekta. Dosta je. Ekipe, dosta. Jeste li spremni da čujete verdik ekipe? Naravno. Naravno. Jovana, Marta, jeste li spremni? Spremni. Da čujete verdik? Spremni. Okej. Ovako, na kraju današnjeg dana i na kraju ovog celog ciklusa, ovog teškog rada, od početka do kraja, turbulencije između jedne i druge ekipe, između jednih i drugih komšija. Uzimajući u obzir sve što je urađeno, što je jedna ekipa i druga ekipa, što su radili svojim rukama, svojim znanjem i svojim sposobnostima, a u skladu sa zahtevima koje sam postavio, i iz svega rečenog došao sam do zaključka da je pobednik ovog projekta ekipa Jovanina. Pobedu je odnela Jovanina ekipa porodice Đekić. Draganova odluka je bila pravedna. Porodicu Vukomanović je skupo koštalo ponovno slaganje laminata, gde su izgubili dragoceno vreme i posle nisu uspeli da nadoknade. Tako da je Jovanina pobeda zaslužena. Čestitamo! Gotovo je. Gotovo je. Šta kažeš? Nemam šta da kažem, osim da ti čestitam od srca, najiskrenije na ovoj pobedi, zaslužila si je. Slušaj, ti kažem nešto. Šta? Stvarno ćeš morati da uzmeš dopunske časove. Znam! To i da mi naučiš kako se postavlja lamina. To si mi rekli prošli put. Ali ovog puta, ako mogu da te zamolim jednu stvar. Ajde. Da otvoriš školu. Molim te, ja ću ti budem prvi džak. Hvala ti za džak. Hvala tebi za Biedermajer. A nije kome je namenjeno, nego kome je suđenje, Jocka. Ja ga dobila na kraju. Nema veze. Idemo mi u nove radne pobjede. U nove radne pobjede. Ajde. Kao što dobro znate, u serijalu Soba za pobednika
pobednik osvaja sve, a poraženom se iznose stvari. Ovde se stvari iznose Vukomanovićima. Žao nam je. Više sreće sledeći put. Ovo je zaista bilo uzbudljivo, naporno, ali sa velikim zadovoljstvom. I stvarno nam je prelepo. Srećna sam što smo osvojili, što smo pobedili. To mi je drago i zbog moje dece i mojih unučića. Ali malo mi je žao zbog komšija, ali naravno izgladit ćemo mi te odnose i ostat ćemo i dalje dobri prijatelji, kao i do sada. Oni nisu ni poljuljali, mislim, na odnose. To je mali neki iskorak, ali sutra ćemo već popiti kafu i sutra. Nadam se. Sigurno da će tako biti. I nastavljamo dalje. Možda nas čak se ovo izbližilo još više. Prijateljstvo, normalno. Da. Soba za pobednike nam se čini vrh. Vrh, zaista. Sa jednim iskušenjem, ali jako zanimljiva i tako. Uzbudljiva, ali na kraju krajeva vrh. Da. Dobio se u svakom slučaju nešto se dobije. Ništa se ne gubi. Ništa se ne gubi. U svakom slučaju nešto se dobije. Od stare dnevne sobe porodica Đekić je dobila novu komfornu sobu. Zidovi su adaptirani i ulepšani bekamentovim materijalom. Gipserski radovi su delo termodoma. Rasveta Makel Elektro, podovi Domis, Đekići su dobili novu sobu. Čestitamo! Gledat ćete! Ovoga puta naše porodice imaju isti motiv. A to je da urede sobu za buduće unuke. U jednom trenutku ulazi Danilo, naš srednji sin. Kaže, postaćete baba i deda. Ivana prva reakcija je bila, eto ti, to si ti naslutio. Da. Godinama samo ko će da se ženi prvi? Ko će prvi da se ženi? Naša Jelena, ona ima dva sina i očekujemo bebu. Kreće da! Komšijski okršaj počinje. Ulog je velik, a vreme kratko. Da li će porodice stići na vreme da završe sobe za buduće unuke? Da li će nepredviđeni problemi ugroziti tok i brzinu radova? Treba nam 10 minuta vremena, samo do... Vraćam si ide, koliko je plaćeno. Da zovemo hitnu, zove. Svi očekuju pobedu. Strah od neuspeha je velik. To otpada sve. Da li je na pomolu još jedan Martin trik kojim bi usporila Jovaninu ekipu? Ma Marta, znaš šta, idite bre, svi u peršun. Ostala sam sama ovde sa majstorima. Neko je dolazio, ljudi. Ko? Bio je čovek, imao je plavu onu beretku, beli kišobran i stao je ovako, kaže da je pogrešio. Ja mislim da je to špijun. Da li će ovoga puta Martine i Jovanine smicalice otići predaleko i dovesti do diskvalifikacije jednog od timova? Da, to je zaštitna folija. Da. Odlično. Ma, isključili su struju. Problemi se nižu. Pobednik dobija novu sobu, a gubitnik gubi sve. Četvrtkom u 22 časa na televiziji Pink.